Ja se zovem Pažljivko i imam 10 godina. Veliki sam dečak i idem sam u školu. Bezbedno se krećem u saobraćaju, pa me zato i zovu Pažljivko. Ja svakog dana krenem od kuće do škole i kažem: drugari, pažnja sad! Učim decu pravilima saobraćaja, a naučit ću i tebe. Naš drugar Pažljivko, čim izađe iz kuće da bi stigao do škole, mora preći preko jedne ulice. A kako to radi? Dođe do pešačkog prelaza i onda, onda prvo stane. Stane da bi mogao lepo i polako da proveri ide li neki automobil možda ulicom. Zato Pažljivko prvo pogleda levo, zatim desno, pa opet levo i ako nema vozila, naravno, prelazi preko ulice. A kako to on prelazi preko pešačkog prelaza? Zeva, i jedva hoda, polako, pa nije se naspavao. Ili juri kao brzi voz jer se uspavao. Ni jedno, ni drugo. Pažljivko prelazi ulicu normalnom brzinom. I dok naš drugar ide u školu, naravno trotoarom, i to stranom trotoara udaljenom od kolovoza, često razmišlja, znaju li njegovi vršnjaci kako se kreće ulicama bez trotoara. Da treba da idu levom stranom ulice, suprotno od smera kretanja vozila, uz samu ivicu, pa i dalje od nje ako postoji staza. Samo tako, kada se kreću u susret vozilima, mogu da prate njihovo kretanje, a i vozači mogu na vreme da ih primete. Postoje ulice koje se ne mogu preći bezbedno. Zato Pažljivko, da bi prešao na drugu stranu ulice, koristi podzemne prolaze. Ili pasarele, odnosno nadzemne prolaze. Preko ulica kojima se brzo kreće veliki broj automobila se ne prelazi, osim ako nema semafora i pešačkih prelaza. Do škole Pažljivka čeka jedna malo veća ulica, u kojoj se nalaze i semafori. Ali to nije problem, jer Pažljivko zna da se ulica prelazi samo kada je zeleno svetlo na semaforu. I zna da se na crveno ne sme nikako preći. I tako svakog dana dođe do pešačkog prelaza i čeka da se na semaforu za pešake upali zeleno svetlo. Pažljivko nikad ne prelazi ulicu ispred ili iza autobusa, čak i kada je tu pešački prelaz, jer zna da ga ostali u saobraćaju ne mogu videti i ne znaju da on prelazi ulicu. Posle škole igra se sa drugarima kao i svako dete. Zna da se deca ne smeju igrati blizu automobila, jer kada se jurimo i skrivamo, ako to radimo iza parkiranih automobila, može se desiti da nas vozači ne vide, sednu u automobil, krenu pa nas udare. Ako se provlačimo između vozila, tada nas ne vide oni koji voze ulicu. Mali smo, a i već smo naučili. Ulica se ne pretrčava i ne idemo van pešačkog prelaza. A tu su i lopte. Lete, skaču, ponekad i do ulice. Pažljivko zna da ne sme da trči za njima, jer ga može udariti neki automobil. Bolje da udari loptu nego njega. Naš drugar zna i da je najbolje kada deca koja sama idu u školu imaju vidljive oznake jakih boja, koje vozači lako vide i mogu da zakoče na vreme. Zato u školu ide sa žutim kačketom na glavi. Ima crvenu majicu i reflektujuće oznake na đačkoj torbi. Pažljivko zna da se vozaču može desiti da ne vidi dečaka kao što je on u odeći tamnih boja. I vi, drugari,
I vi možete na putu do škole obući, na primjer, reflektujući prsluk da bi vas vozači bolje videli. A tek što pažljivko voli da se vozi, sedi mirno na zadnjem sedištu i uvek, baš uvek, veže pojas. Da, to se i na zadnjem sedištu radi. Ne skače, ne vrti se, ne prolazi između prednjih sedišta, ne igra se sa tatom, jer zna da tata onda ne bi mogao biti pažljiv vozač. Sedi i razmišlja kako će kad napuni 12 godina i bude smeo da sedi na sedištu pored tate, naravno sa vezanim pojasom, uvek podsjećati mamu ako zaboravi da se i ona mora vezati kada sedi pozadi. Kada se vraća iz škole, pažljivko treba da pređe jednu na prvi pogled laku ulicu. Svi znamo da se ulica na kojoj postoji semafor prelazi na pešačkom prelazu, kada je upaljeno zeleno svetlo za pešake. I tada je naravno potrebno da za svaki slučaj pogledamo prvo levo, pa desno, pa opet levo. Ponekad, automobili koji dolaze iz susedne ulice imaju takozvano pravo uslovnog prolaza, odnosno mogu skrenuti desno jer je upaljena zelena strelica na semaforu za dozvoljeno skretanje. I zaboravljaju da pešaci u ulici u koju skreću mogu preći preko pešačkog prelaza. Zato je pažljivko oprezan. Iako je upaljeno zeleno svetlo za pešake, on čeka sve dok nije potpuno siguran da ga je vozač u automobilu koji skreće video i da se zaustavio ispred pešačkog prelaza. Zna da ima nekih vozača koji ne poštuju prava pešaka čak ni na pešačkom prelazu. Pažljivko mnogo voli da se vozi autobusom. I u autobusu se uvek ponaša pristojno i bezbedno. To je zato što moramo čuvati naše autobuse, trolejbuse i tramvaje da bi duže trajali. I moramo se bezbedno ponašati u njima. Zato se on ne igra i ulazi u autobus desnom stranom isključivo na vrata na kojima piše ulaz. To je pristojno, a i tako se ne stvaraju nepotrebne gužve. Drži se za rukodržače sa obe ruke, jer je samo tako bezbedan u slučaju naglog kočenja. Zna da je opasno da stoji na stepenicama. Ne provlači se između putnika, niti se gura, bez obzira kolika je gužva. Ako ima slobodnih mesta, pažljivko sedi i uživa da posmatra kroz prozor kuda sve autobus prolazi. Ako nema slobodnih mesta za sedenje, onda mirno stoji, što bliže sredini autobusa, sa obe ruke se drži i čeka svoju stanicu na kojoj treba da izađe. A kada izlazi, uvek to radi desnom stranom. Naravno na vratima na kojima piše izlaz. I nikada ne iskače iz autobusa, jer zna da je to vrlo opasno. Pažljivko uživa da vozi bicikl, ali zna da van posebnih zona, zone usporenog saobraćaja, zone 30 i zone škole, ne sme voziti, sve dok ne napuni 12 godina. U ovoj zoni svi moraju da voze sporo i pažljivo, pa i pažljivko. Ovde on vežba da pravilno i vešto upravlja biciklom, kako bi onda, kada napuni 12 godina, mogao bezbedno da vozi i na putevima gde se kreću i sva ostala vozila. Voli kada su tu i njegovi roditelji. Onda je jedno od njih dvoje ispred, a drugo iza njega. I zna da se biciklisti moraju kretati uvek desnom stranom kolovoza, što bliže trotoaru, u liniji, jedni iza drugih. Iako pažljivko sme sam da vozi bicikl u zoni usporenog saobraćaja, zoni 30 ili zoni škole, on ipak najviše voli da i tu vozi sa mamom i tatom i uvek ih moli da povedu i njegovu mlađu sestru. Ona je mala da bi sama vozila bicikl, ali se vozi na maminom ili tatinom biciklu u posebnom sedištu za decu. I tada, kakve radosti u zajedničkoj vožnji. Pažljivko zna da biciklisti moraju biti vidljivi drugim učesnicima u saobraćaju.
Zato njegovi drugari i on uvek oblače svetle majice i pantalone, a ponekad i svetlo odbojne prsluke. I ne samo kada voze bicikle, već i kada su na rolerima ili skejtu. S tim što zna da na skejtu ili rolerima nikada ne sme voziti po ulici i da nije pristojno smetati pešacima na trotoaru i na pešačkim stazama. Tu su parkovi, zone usporenog saobraćaja i naravno uz obavezno poštovanje ostalih koji uživaju u vožnji na točkićima i točkovima. Pažljivko i njegovi drugari mnogo vole kada ih učiteljica vodi na izlete. Tada se voze autobusima kojima mirno sede. Pa nisu autobusi mnogo drugačiji od automobila, osim što su veći i što je u njima zabavno kada ima puno dece. Ali Pažljivko zna da u njima nema šetanja, skakanja, guranja. Mora se sedeti mirno, svako na svom mestu. U autobusima u kojima na sedištima ima sigurnosnih pojaseva, treba se obavezno vezati, da bismo bili bezbedni, jer nikada se ne zna šta može da se nađe na putu ispred autobusa, pa će čika vozač morati naglo da zakoči i da se mi deca pogledimo. A to ne želimo. Ipak Pažljivko je najlepše kad se vozi u automobilu, pored svoje sestrice. Ona je malena i zato uvek sedi u posebnom bezbednosnom sedištu za decu. Deca se u takvim sedištima moraju voziti dok ne napune 3 godine, ali se mogu voziti i kasnije, sve dok ne budu dovoljno velika da im sigurnosni pojasevi za odrasle odgovaraju, odnosno da ih mogu vezati preko grudi i ramena, tako da nema opasnosti da se provuku ili da nisu dovoljno čvrsto vezani. Naravno, i Pažljivko vezuje pojas na zadnjem sedištu, kao i mama i tata na prednjem. Ali ne zato što je dete, nego zato što zna da je tako bezbedan u automobilu. Osim toga, ako se ne veže, tata bi mogao da plati kaznu zbog njega, a onda nema ništa od slatkiša. Pažljivko uživa kada ode kod dede na selo. Tada mnogo voli da se vozi traktorom sa dedom. Ali Pažljivko je već dovoljno veliki dečko i zna da deca ne smeju da sede na mestu vozača traktora. Niti u dekinom krilu ili na ivicama traktora. On zna da je baki i njemu mesto u prikolici, na posebnim sedištima. I zna da se dok je traktor u pokretu ne sme naginjati, visiti sa ivica prikolice ili šetati po prikolici. Ne, to je opasno. Kada se vozimo traktorom, moramo biti mirni i sedeti u prikolici gde nam je deda odredio. A i kada je traktor parkiran, ni tada se Pažljivko ne igra ispred, iza ili na traktoru. Nikada se ne zna šta sve može pokrenuti tu deki važnu mašinu i povrediti njegovog voljenog unuka, našeg Pažljivka. Blizu dedine kuće na selu prolazi pruga. Kada ide da se igra, i Pažljivko mora da pređe preko te pruge. Kada postoji rampa na pružnom prelazu, Pažljivko je lako da pređe prugu. Ako je rampa spuštena ili ako se spušta dok on prilazi prelazu, Pažljivko zna da treba da stane i sačeka da prođe voz. Nema provlačenja ispod rampe i trčanja preko šina. Pažljivko zna da je opasno trkati se sa vozom, jer ni jedan pešak nije brži od voza. Zato Pažljivko strpljivo čeka da voz prođe i tek kada se rampa do kraja podigne, on ipak pogleda i levo i desno i oslušne, možda se čuje voz koji dolazi, i ako voz ne nailazi i ne vidi ga, tek tada prelazi preko pruge. Ranije, kada nije bilo rampe na pružnom prelazu, Pažljivko ga je prelazio samo ako mora i tada je uvek gledao levo, pa desno, pa opet levo,
osluškivao i tek ako voza nije bilo, prelazio bi preko pruge samo tamo gde prelaze i automobili. A kada se vrati kući, pažljivko se brzo navikne na gužvu u saobraćaju. I na to da se ulica prelazi samo na pešačkom prelazu, da se blizu ulice ne igra, ne istrčava između automobila i ne skriva se između njih. Pažljivko zna da trenutak nepažnje uvek može da dovede do saobraćajne nezgode. Zato on sada i starije drugare podsjeća da ne smeju telefonirati kada prelaze preko ulice. Ma ni slušati muziku na slušalicama, jer onda ne mogu da prate kretanje vozila, a posebno ne mogu da čuju ako im neko trubi. A kada ponešto o saobraćaju zaboravi, pažljivko uzme svoju knjižicu. Pažljivkova pravila. U njoj svako dete može pročitati i naučiti na koji način bezbedno treba da učestvuje u saobraćaju. Drugari, eto kako ja to radim i bezbedan sam u saobraćaju. A vi? Budite i vi kao Pažljivko.